Evo drugari, bliže se praznici, nova godina, euforija, hardware i sve ostalo. Naravno tu je i euforija novih buildeva, poprilično ih izrađujem u zadnje vreme, ali sad imamo jedan nesvakidašnji. Kada sam pitan da li sam radio veći i moćniji i dual system i tako dalje, odgovorio sam da, jesam, ali da ne kažemo veći, nego približno isti ili maltene isti. Ovaj put nisam otvorio servis za frižidere, već radim jedno kućište koje je belo, a koje je važno za jedno od najvećih koje možete kupiti u radnjama. Ne znam još uvijek koliko je dostupno kod nas, ali u inostranstvu jeste. To je ovaj Thermaltake T900, znači zaista ogroman tower build u koji ćemo ugraditi vrhunski hardware. Da bi ovo bilo tako ultimativno, tu je vrhunska grafička karta RTX 3090, verujte mi, ne da ih nema, da ne možete ih nađete, nego su i skupe, jer zaista vrhunsko parče hardvera za vrhunski gaming užitak, a da bi sve to bilo vrhunski pokretano, tu je najnovija Asus Glacial Z690 matična ploča i verujte, već se znojim držeći je. Znači, pakovanje je ozbiljno, ja ću napraviti odvojeni video o raspakivanju i, da kažemo, maloj prezentaciji ove matične ploče koju krasi EKA Waterblocks, kompletan, da kažemo, monoblok koji prekriva gotovo cijelu matičnu ploču. Za ovako vrhunski build također je potrebno i dobro sve ohladiti. S obzirom da je EKA Waterblocks radio monoblok za matičnu ploču, EKA Waterblocks je blok za ovo, tu su i EKA Waterblocks radijatori, zaista 4x140 mesta na jednom radijatoru je i više nego dovoljno da se ohladi više komponenti, a ovdje imamo dual loop gdje će jedan hladiti procesor, a drugi grafičku kartu. Znači dva odvojena sistema za procesor i grafičku kartu. Za ovakve radijatore je potrebno imati dobar airflow i air pressure, tako da smo ovog puta ubacili Noctua profesionalne serije ventilatore koji će, nadam se, obezbediti dovoljan protok. Što se tiče samog napajanja, naravno, i dalje u Asus sekciji tu je Tor 1200, a procesor za ovu vrhunsku mašinu je posljednje izdanje iz Intela, to je i9 12900K. Dobra stvar i pomoć ovog puta mi stiže od Duleta sa X kanala i on će mi pomoći i odraditi jedan deo posla koji uglavnom dosta traži pažnje i strpljenja. On će instalirati blok na grafičku kartu, procesor na matičnu ploču i odraditi neke stvari što se toga tiče. Tako da ću ja bukvalno dobiti sve to spremno da ugradimo ovdje. Ono što je na meni je da pripremim taj dual loop, da organizujem šta treba da se napravi, prepravi, dopravi, da bukvalno samo ubacim taj hardware, izrutujem cevi, da napravim to onako, da kažemo, pored luksuznog hardvera, još luksuznijim izgledom. Zato neću da vas davim, bacam se u akciju, vi ovo gledate, ovo će trajati naravno danima, ne može da se završi nijedan build, pogotovo ne ovog tipa u jednom danu, ali eto, trajat će danima, vi ćete to gledati sve u ovom videu i nadam se da će vam se dopasti, a ja ću se potruditi da to bude sažeto i da vam bude jasno šta se sve radi. Bacamo se u akciju. Sad ovako, drugari, ja sam ovaj jedan radijator već namontirao unutra. Ideja je bila neka načelno da radijatori budu sa spoljne strane, da će ventilatori da guraju vazduh, međutim zbog debljine radijatora morat će da stoje sa unutrašnje strane, što vam iskreno da kažem i odgovara, zato što su konektori bliže, lakše ću moći da priđem sve kako sam zamislio, da sve ovo i povežem. Spreman je i ovaj drugi, sad ćemo to ubaciti unutra, ali pre toga moram da rešim napajanje. Sad ću da vam objasnim zašto. Glavno mesto za napajanje u ovom kućištu je upravo smešteno ovde. Međutim, šta se dešava? Koristimo Tor 1200 koji je poprilično dugačak i dolazi i udara u ovaj zid ovde, to jest prelazi u deo komere koji sam planirao da bude za pumpe, znači namenjen vodenom hlađenju u tom donjem delu.
Da bi tako nešto rešio, ne mogu da uzem manje napajanje, to jest neke manje snage pa da bude i kraće, zato što je hardware moćan, traži kvalitetnu i jaku struju. Rešio sam i našao tamo kod mene u garaži, što bih rekao na groblju kućišta, ovaj nosač od nekog kućišta namenjen za napajanje. Sad, pošto definitivno u ovom ovde delu iza matične ploče imam praznog prostora, rešen sam da to napajanje namontiram evo ovde ovako. Pošto mi tu nema ni potrebe za bilo kakvim, da kažemo, cevima i vodenim hlađenjima. Gore već ima predviđen otvor za ventilator koji planiram da iskoristim kao otvor, znači ne bi sekao četvrtasti, s tim što ću na ova 4 šrafa bukvalno njega zašaftiti od ozdo, a sada treba da to izbuši. Tako da evo nekog beleženja, onako da kažemo, rupa i da prvo namontiram pre samog radijatora, da namontiram napajanje unutra. Okrenuo sam ipak ventilator na tamo, iz prostog razloga jer imam 2 kontrolera za koje je idealno mesto da stoje ovde. Nećete verovati, ali bukvalno najidealnije mesto je da stoje baš ovde, jedan pored drugoga, gde ću bukvalno sve ove kablove tu sabrati, tako da neću imati problema tamo iza, a on će pritom svojim ventilatorom kada vući neku toplotu od matične ploče ili šta već izbacivati gore. Tako da definitivno sam zadovoljan, ovde će ići 2 ventilatora pozadi koja unose vazduh u kućište, a radijatori će izvući napolju sve potrebno, takođe i ovo je jedan usisnik, da kažemo, dole postojeći koji je za napajanje, odakle će moći ovi ventilatori sa radijatori da crpe taj isti vazduh. Kućište je dosta veliko, komotno je za rad, to mi se baš dopada, prvi put sklapam ovo kućište, iznenadio sam se mogućnostima, zaista da kažemo veliki frižider, može dosta hrane da se pohrani u njega, ali evo vidjet ćemo kako to bude funkcionisalo i s ovim cevima i sa svim tim, zato što zaista bit će dosta tu peripetija, jer neka je ideja da odande uđemo ovde u sistem, znači ovde, gde će se odavde račvati za napolju, za procesor, grafiku, ići će gore i tako dalje. Tako da evo, ne bi da vas maram nešto, bacam se na akciju montiranja od drugog radijatora i otprilike neko rutovanje, sledeće je da se pozicioniraju pumpe, da se polako priprema rut cevi, tako eto, to je neka akcija, pa lagano, idemo dalje. Morao sam se evo da namontiram obe pumpe iz razloga da bi vidio otprilike gde se one pozicioniraju, jer planiram da napravim dupli pod od belog akrila na dnu, na koji će biti nakačeno sve što je potrebno. Sad, takođe će sakrivati, to duplo dno će takođe sakrivati i kablove, znači planiram da ih povedem pod duplo dno i tamo. Pored tog duplog dna koji ću da pravim, znači tog bijelog duplog dna, da bi sve to bilo, da kažemo, sterilno i lepo, pravit će se i ovaj ovde deo, da kažemo, plate, koji će služiti da sakrije prvo ove gume koje ćemo skinuti da bi bilo što više clean look, i tu će biti raznorazni otvori, mislim, jedni otvori to je za pass-through fittinge, koji će nositi 2 ovakva rezervoara ovde i služit će kao sabirni centar za sve cevi koje ulaze u ovu ovde komoru gde se povezuje s radijatorima i tako dalje. Načelno sad gledajući kako to sad stoji unutra, jedini način da uđem u centar je da pozicioniram ove pumpe levo i desno,
tako da dođu centralno bukvalno ovi pokazatelji i da se ide tamo. Dno kućišta, da kažemo virtuelno dno kućišta sam izradio, znači nacrto, isprojektovao i izradio od belog akrila, odradio sam takođe i stope koje će držati to na jednoj distanci, da kad sad zašafimo ovde pumpe i sve ostalo, ti šafovi ne smetaju. Takođe, i ovi otvori ovde služe da te kablove sprovedem tako da ne budu u ovom delu vidljivi. Za ovaj build sam takođe isprojektovao i ovaj zadnji zid koji je nosač za ova dva rezervoara i sabirnik za sve cevi koje će se nalaziti između radijatora u zadnjoj komori. Znači ovdje će se bukvalno sve povezivati. Takođe je izrađen od akrila, ali sam ga ojačao s ovim dodatnim akrilnim umecima, tako da je poprilično rigidan i ne može da se giba. Što se tiče rezervoara, hteo sam da izbjegnem klasične nosače, one plastične koje idu inače uz X3 Eka Waterblocks rezervoare, tako da sam rešio da bukvalno ovim spojkama i prolaznim fitinzima montiram direktno na zid i da oni sami sebe nose. Znači, noseći deo ovaj put su sami fitinzi, što je jako dobro. Sad se bacamo na montažu pa da vidimo kako to stoji u kućištu. I evo nas, drugari, u sledećoj etapi gradnje ovog builda. Stigla je ploča i stigla je grafička karta. Za montiranje svega ovoga je bio zadužen Dušan Srbljak sa X kanala, tako da svi ga dobro znate. On je preuzeo na sebe taj deo odgovornosti da sve ovo smontira, da to bude u full, da meni pomogne, da bi ovo bilo brzo i efikasno. Tako da evo, tu je ta glacijal ploča nameštena i poprilično teška, s obzirom da je jedva držim. Takođe, pored matične ploče gde je 12900K procesor instaliran, tu je i stigla, znači Dušan je namontirao i ovu 3090 NVIDIA RTX grafičku kartu, ali nije običan blok, već blok sa backplate-om aktivnim. Znači, hladi se obe strane grafičke karte, jer poznato da ova grafička karta ima memorijske čipove sa obe strane PCB-a. Mi želimo vrhunske performanse, pošto je vrhunsko hlađenje u pitanju 2x540 radijator, znači ne može jače dual loop odvojeno za procesor i grafiku, tako da evo, to je to. Idem sad da ovo sam namontiram da bi mogo dalje da izvrtujem cevi, vi ste ovo prethodno videli, a sad gledamo snimke montaže i planove za ubudući.
I još malo pa završavamo. Napatio sam se ovde oko ovih cevi u zadnjem delu, zato što imamo dual loop, s jedne strane treba da bude ulaz, izlaz iz pumpe, rezervoari, radijatori, napajanje sam popeo gore, kablove sam maksimalno podigao ovde da mi ne bi smetali, znači iskablirano je sve, ostalo još nekih pojedinih kablovi da se postave, ali definitivno sam morao ovo da rešim na ovaj način, previše je to sve, da kažemo, zgusnuto, nisam radio to sa mekim cevima, što je možda bila bolja ideja, jer bi se sve ovo lakše odradilo, tako da sam išao bukvalno u neka dva lejera, GPU hladnjak ili ti ceo blok koji hladi grafičku kartu je povučen tamo, dok je za procesor izbačen gore, isprepletale su se cevi, tako da nisam imao prostora tu da savijem jer sve je previše malo da bi se ovako debele cevi savijale. E sad, ostalo je u ovoj zoni da se napravi još ove dve cevi za koje sam imao lufta da ih savijem, evo su ovde. Ja sam, kao što vidite ovde, napravio neke prema svojim merama za ceo završetak ovog bilda sve cevi, samo ostaje da se krate na dužinu. Imamo tu 5 cev za prednju stranu i ovu drugu L za grafičku kartu, ali sad se prvo bacam na ovu zadnju zonu i kad to budem sada sve namestio, prebacujemo se napred, idemo u akciju. I napokon završen projekat, napunjena oba sistema za hlađenje, mašina upaljenja radi, sve je okej. Nakon ovoga ta mašina ide 9. i 10. marta u Novi Sad na sajam, a posle toga kod Duleta na detaljnu recenziju, tako da se vraća ovaj hardver koji je on sklopio i postavio vodene blokove njemu u ruke i tu će dati neki finalni sud i finalni video. Bukvalno sam završio ovaj projekat, sledi par nekih snimaka gde ćete vi moći da sagledate šta je sve urađeno, znači da kažemo finalno, ali nije finalno, bit će tu neki kraći finalni video malo kasnije, ali za sada build je gotov, ovo je taj, da kažemo, worklog video celog projekta, vi uživate u posljednjih 10-15 sekundi koje ću vam ja prirediti, a mi se vidimo u narednom videu, projektu ili šta god to bilo. Hvala vam što pratite, pozdravljam vas Neša SS Mods.